pa sam ga pogledali sa jesom, jesu svoj hap. Brate, rekla bi... Čekaj, Miki, Miki, ja pričam vama, evo ne bih ja, ja pričam vama. Nije, ja bih ovdje opet pa, nije, nije. Evo, Maca je malo pre rekla da je svojim očima videla, to je da je primetila da sam će neke odore imati seks. Pa, nije sad. Ja sam odrlo da pitan, koji seks je zvrto? Ovdje je bilo kaj. Čovak, ajmo na spavanje. Ne, ali da spavamo. Sam polak, sam spavljen. Ko je, gdje se kako sviđa? Dobro. Viki, ko je uzo, pitan se još jednom, ko je sad će sve polače? Ko je polače? Ne pojma da su polači su... Pa ko je li nije? Filip, Kije i ja smo sedeli, svi su spavali, kad bila na stolu pokod pola svega, kad sam ja ustala nije bilo ništa. Ni mojih pa, moje pare su nestale pre. Pre. Ali... A da, to je ukra boli me otku znam. Pa ima nema para, pa ću uvijek da sam ja uvijek. Sumnjam, ima pravo da sumnjam. Pošto ti sutra kažeš, meni je neno, sumnjam da, ne znam, si mi ukrala. Pa bi rekao, ok, da te proveri. Uzim da te pretresim od tu. Ja sam sklonila meni i Mići kolače koje jede, oni samo ja. Znači to je 7-8 kolače. Malo, još 10 čala, koji ću nema? Ajmo, Mići. Sada opet sam u nogama. Ako bude podala za žurka, mogu da mi stoji da. Pa imaš, ne, ona je... žurka? Da, ona je ne može sebe, koliko ja njega mogu da se. Sutra neće mi pijem 800 dinara, ko pijem bank hleba. Ko je nema šta uliče? Boli to. Make! Pa on, brate,